Za koliko beš idete na Havaje? Znači idete za koliko? Za 1000 dinara. A kako se zove, s kim se idete tačno? Pa brate, ova naša škola. Ok, a čeki. Ovi koji idu na veronauku. Ok, a sigurno ne znaš gde su Havaji, brate? Brate, gde znam si luči. Ne znaš. A šta, ali čuo si da je mnogo dobro mesto? Kako ne, ti si bio na Havajima, bre. Kažu ne da je dobro, pravo ono uživanje, bre. Pa super, onda, vrate, ako bude rižga, znači zove mene, idemo, ako je za 1500 dinara, mislim, to ti je, znači, ne znam, to je ponuda koju niko ne može da odbije. Ali mi smo stvarno, mi počeli se snemo njemu, tom profesoru, znaš. Da? I on kao, što se snete? Kao, debre, profesor, za 1500 dinara, ali možda se pogrešiti, možda dobiš se pare, razumeš, ne moguće. Da. 1000 dinara, znači, putuje se sve, hrana, ovo, ono. Ali kaže, ti još para, jer bi se tamo da kupio se nešto. Pa super, brate, ako je stvarno tako, znači, potrudit ću se ja da idem, znači, ne možeš da veruješ, brate, stvarno sam uzbuđen. Nego sluši, ajde, brate, čućemo se posle, mislim, ja sad, sam na Skype-u sa Filipom, ali idem da jedem, brate, i brate, ne moram više da te smaram, već i lajkova, jer sam sam provalio kako to da radim, brate. Pa dobro, super, brate. Sad znalo dnjaka imam 140 lajkova. Dobro, super, samo ti tiči, brate, odu ja da jedem, pa se mi čujem opet, ajde, brate, sretno. Ajde,